Svi imamo zajednički cilj, a to je da osnažimo naša sela, da pokušamo da vratimo, da zainteresujemo mlade ljude da žive na selu, ali naravno i one starije koji žele da se vrate svojim korenima. To ćemo upravo uspeti kroz ovakav vid manifestacija, znači susreti, miholjski susreti sela, jer na taj način ćemo svima moći da pokažemo šta je to što mi imamo da ponudimo. Mnoge ćemo i zainteresovati, ja se nadam, i mnogobrojne turiste. Tako da kada smo pisali ove projekte, mi smo se bazirali na tome šta je to što naši ljudi na selu žele da prikažu, mogu da prikažu, koje su njihove sposobnosti i na taj način smo, znači, i konkurisali ovde u ministarstvo. Za svako selo vrlo je bitno da imaju osnovnu školu, da imaju crkvu, dom zdravlja, dom kulture, kao i zadruge, jer to su mesta gde se okupljaju stanovnici sela. Ja bih se još jednom zahvalila ministarstvu i naravno našem ministru, tako da se nadam da će ova saradnja i u buduće biti još plodotvornija.